istina ljudi. S vama je Stefan. Nastavljamo dalje sa Minecraftom. Ili Minecraft Pocket Edition. Vidite tamo skeleton i pauk. Ja, i sad u ovoj epizodi je došao red na kuću. U prošloj epizodi smo se malo zajedali, skupili neke stvari. Malo smo bili umirali. I vidim tamo neka pustinja, ajde vidim šta ima tamo. Imam dve vune, fali mi još jedna pa ću imati tri i moći ću da imam krevet. Ajde tamo prvo idemo na onu tamo ravnicu, iz ovog brda imamo ravno. Pa da vidim da li ima koja ovca, pa ćemo ići na pustinju da vidim da li... Možda nađemo koje selo ili... Eno ga selo. Tako lako. Dobro. Da vidim. Ne vidim nijednu ovcu. Nemajmo mi ono selo da ga vidimo kako je. Samo da ja pojačam. O, dobro. Nema veze. Super. Prase, koliko imaš kila? Hoće da te ubijem? Nećeš. Onda ću ja tebe. Šalim se. Vidim baš da moći ćemo da jedemo. Ja vidim crne zeka. Sreća. Ovo je peščani, ono je crni. Oni se teško hvataju. Prvo ću da ubijem jednu. Dođi. I ovdje. Jao, zec. Villageri. Dobro jutro. I dobar dan, gdje je sunce? Pa da, dobar dan. Šta se radi? Bez tamo s puta. Dobro, stani, mislim da je... Da li ima ona kuća sa kovčegom da proverim? Sad onda odam to gori. Šta je ovo? Ovo nije deo sela. Ovo je crkva. Vidi vrata. A ne to je prozor. Nema. Nije neko selo, ali može da posluži kuća i tako to. Ovo je, da kažem, bunar. Da se obezbedim za hranu kad sam već ovdje. Jum, neki bug. Beš doma. Možete skloniti. Posadite ako. Budi nekad koristio. Samo sadite. Dobro. U kojoj ćemo kući da živimo sad, da ne pravimo kuću? U stvari, daj mi tu kram. Dobro. Ovo se pravi od onih blokova ispečenih, valjda, nisam sigurna. Nema veze, idemo dalje. Da vidimo ovu kuću. Aha, moramo malo kopati. E, ova nije loša. Kad bi preživljavao, kad bi živeo u njoj,
preživljavanju ljubi uzeo. Ovo je mračni deo sobe. Tu se nalaze samo zombi. Ubiću te, ja sam zombi. A to ti, eto ti kad mi se rugaš. A nije mi se rugao. Nema veze. Ja se ovaj zaglavio unutra. A nije učinilo se. Dobro, idemo mi iz sela. Malo je glupo. Nije puno veliko i... Stani. Nisam znao za ovaj deo. Ili sam već bio, nisam siguran. Ne znam šta ima u ovoj kući. Podignutoj kući. Rast. Da, pa to je ona kuća. Što bi ja rekao. Super. Za preživljavanje u njoj. Živenje. Živenje. Kad bi živao, ja bih živao. Vidi, neko se zaglavio. Jao, ja to tek sad vidim da sam gladan. Dobro. Hajde napravim, da li imam radnu tablu kod sebe, nemam. Napravit ću jednu. Napravit ću sad hleb. Ne, napravio sam ovo. Nema veze. Hleb. Baš ću ovo sirovo meso, nemam ništa drugo. Dobro. Dozmem radnu tablu. Idemo dalje. A kako je ovo posađeno tek sad? Jo? Nema veze. Više neće dolaziti u ovo selo pa ću uzeti sve. Mogu da skupim zlato pa pozladim ove šargarepe. Ili kad bi našao jabuku. I zlato. E tako. O, upada mrak. Izgleda da ćemo ići pod zemlju. Moramo malo brže. Ne znam gdje sam. Ćao, selo. Bolje bi bilo da odem pod zemlju da kopam. Pametnije bi bilo. Da skupim kamena, možda nađem metal. Idemo. Dva, tri, četiri, pala je noć, požuri. Pet, šest, sedam, osam. Ne znam šta se rima s osam. Brže, kopaj, brže. Da. Zamislite da se najdem na pećinu puno zombija. To bi bilo razočaravajuće. I skeleton. Da. Wahahaha. Jesi to zombi iskada to nabijaju?
Ne znam ja. Bože, šta je tu? Evo, ostaje sam. Ne radim ništa. Kada je pravi? Veštica. O, pećina. Vidim da su tu. Imam noć. Ubili su me ljudi, znao sam. Ja... Oj. Sad se tamo vraćam. Gde sam to ja? A znam gde sam. Mislim da znamo gde trebam da idem. Ju. Idemo malo brže. Sekira. Možeš da poslušaš. Znao sam da će to pokinem. Da će da me ubiju. Sad će tamo da nađemo na... Krenemo ka tamo i tamo će biti selo. Sad će da nas pojeri ovaj pak u stopu. Evo ga. Dajte na sve. Dobro da imam sekiru. Ali ona je pri kraju. Aj, sad imam svim da ih... Dobro. Gdje sam? Ćao, zombi. Crni zeka. I običan zeka. Ja zekem. Mi ovdje oni sam prikrati. Stvorila se dva tamo skeleta. Ej, zombi. Nemoj ti da mi tu urlačeš. Imam sekiru. Ko će privijediti? Dođi. Dobro, sa tim. U neko doba dana. Dobro.
Dobro. I ljudi izgleda ne znam gde sam. I to je to od ovog klipa. U sljedećem epizodu ponovo idemo. Da počnemo. Vidimo se u sljedećem epizodi. Obavezno bacite like. I to je to od ovog videa. Vidimo se uskoro. Ćao!